Lokalna samouprava opštine Kanjiža trenutno realizuje ili je već realizovala 6 projekata, od kojih se 3 finansiraju od strane Uprave za kapitalna ulaganja Vojvodine, za 2 su sredstva obezbeđena na konkursima Pokrajinskog sekretarijata za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova, a jedan je sredstvima budžeta opštine Kanjiža. Od 3 projekta sredstvima Uprave za kapitalna ulaganja Vojvodine, jedan je za sanaciju vodovodne mreže u gradu Kanjiža u iznosu od 15 miliona dinara, drugi je sanacija i poboljšanje energetske efikasnosti objekta Doma kulture u Horgošu, odnosno završni radovi, vredni 14 miliona dinara, a treći je zamena stolarije u objektu predškolske ustanove Naši biseri u Kanjiži u vrednosti 4 miliona dinara. Projekti vezano za pokrajinski sekretarijat za privredu. Jedan projekat je nastavak biciklističke staze u Horgošu, znači druga faza te staze. Za to smo dobili 6 miliona dinara podrške, a jedan projekat se je završen u junu mesecu. To je vezan za semafor i sistem kamera na semaforu koji će meriti brzu vožnju ili prelaz preko crvenog svetla, znači to je već postavljen na regionalnom putu Kanjiža Senta, to je bio 1,8 miliona dinara podrške od strane sekretarijata. Predstoji nastavak radova na izgradnji druge završne faze autobuske stanice u Kanjiži, koja se finansira iz sredstava lokalne samouprave. Druga faza izgradnje autobuske stanice je u toku, tender je u toku, to završava se sledeće nedelje i ako sve ide po planu, onda autobusku stanicu završavamo do kraja oktobra i funkcionisanje autobuske stanice ćemo isto istenderisati, jer to je obaveza lokalne samouprave i nadamo se da ćemo dobiti jedan dobar privredni subjekat koji će moći i da snosi troškove logistiku vezano za putovanje građana unutar opštine Kanjiža, a sa druge strane da on bukvalno se bavi sa autobuskom stanicom, znači kao privredni subjekat neće dobiti kao vlasništvo, ali dobit će na korišćenje tu autobusku stanicu ako naravno uspešno pređe tender i uspešno daje te uslove koje mi kao lokalna samouprava očekujemo od njih. Prema rečima FaceTimera, u proteklih mesec dana za podršku investicijama na području Kanjiške opštine obezbeđeno je više od 38 miliona dinara za projekte koji su započeti ili su već završeni.